Još uvek sam u Crnoj Gori, na lepom primorju. I dalje grad Tivat, naselje Seljanovo. Nekih 250 metara od porta Montenegra. E sad ovako, mnogi kontinentalci kada dođu na more ne jedu ribu. I za njih ima leka. Moja omiljena kafana je Tanga. To je Zoki, moj prijatelj. Oni imaju dugu tradiciju, imaju dobro meso, dobre stekove, dobre ćevape, dobru pljeskavicu. U ostalom, krenite sa mnom i uživajte u čarobnim mesnim proizvodima.